Radoje Domanović, Kraljević Marko po drugi put među Srbima. Saleteli mi Srbi pa više od 500 godina kukaju. Jao Kosovo, Kosovo tužno, kuku lazo. Plaka smo tako preteći kroz plač dušmanima. Mi ćemo ovako, mi ćemo onako. Plačemo mi junački, pretimo, a dušmanin se smeje. A mi se doseti smo u jadu Marka i uzmemo zivkati čoveka da ustane iz groba, da nas brani i sveti Kosovo. Zivkaj danas, zivkaj sutra, zivkaj svaki čas za svašta. Ustani Marko, dođi Marko, pogledaj Marko suze, kuku Kosovo, šta čekaš Marko? I tako to zivkanje pređe u bezobrazlog. Napije se neku mehani pa se, tek kad potroši pare, ražali za Kosovom. Obuzme ga neko junačko čuvstvo, pa odmah, jao Marko, gde si sad? I to, brate, nije malo, nego je to trajalo tako 500 leta. Na Kosovu već čitava baruština srpskih suza, a Marko se preturao po grobu. Preturao se, pa se već i mrtvo čoveku dosadilo. I jednog dana, pravo pred Božji presto. Šta je, Marko? Pita ga Gospod blago. Pusti me, Bože, da vidim šta rade dole oni moji slepci. Dosadi mi njihova kuknjava i zivkanje. E, Marko, Marko, uzdahnu Gospod, sve ja znam, ali kada bi im se moglo pomoći, ja bih im prvi pomogao. Samo mi, Gospode, povrati šarca i oružje i daj mi staru snagu, pa me pusti da ogledam mogu li šta učiniti. Bog sleže ramenima i mahnu zabrinuto glavom. Idi kad želiš, reče, ali nećeš dobro proći. I odjednom nekim čudnim načinom Marko se na svom šarcu obrete na zemlji. Okreće se oko sebe, razgleda predeo, ali nikako da razabere gde je. Gleda šarca. Jest šarac, onaj isti. Gleda topuz, sablju, na posledku odelo. Sve isto, sumnje nema. Maši se tulumine i ona tu puna vina. Tu su i laki brašnjenci. Sve ga uverava da je on onaj stari Marko, ali nikako da razazna gde je. Kako mu se teško bejaše odlučiti šta da sada na zemlji preduzme. On najpre odjaši šarina, veza ga za jedno drvo, skine tuluminu i uze piti vino, da bi ko veli tako na dokolici o svemu dobro promislio. Pije tako Marko i obazire se ne bi li zapazio koga poznatog, dok tek prozvižda pored njega jedan na velosipedu i uplašen od Markova čudna konja, odela i oružja, potera što brže može, osvrćući se da vidi koliko je već daleko od opasnosti. Marko se opet najviše prepade od čudna načina putovanja i pomisli da je kakva utvara, ali se ipak reši da se s tim čudovištem pusti u borbu. Popije još jedan legan vina i dođe krvav do očiju. Jedan dade šarcu da popije, pa onda vrže tuluminu u travu. Samur kapu namiče na oči i uzjaši šarca koji već beše od pića krvav do ušiju. Vrlo se junak rasrdio i reče šarcu. Ako mi ga šaro ne dostigneš, slomiću ti noge sve četiri. Kad sasluša šarac ovako strahovitu pretnju na koju se već odavno na onom svetu poteče kao nikad dotle. Kako je silan polegao, sve kolenima briše prašinu pod rumu, a brakrčlije tuku crnu zemlju. Beži i onaj pred njime, kao da krila ima i sve se okreće. Goni se tako dva puna sata, pa niti onaj da uteče, niti da se dade Marku stignuti ga. Dognaše se tako blizu jedne putničke mehane, kad to vide Marko, pobija se da mu sasvim ne uteče u kakav grad, a i beše mu se već dosadilo juriti se, pa mu u tom pade na um topuzina. Izvadi je iz terkija i viknu srdito. Da si vila, pa da imaš krila, ili da su te vile odojile, pa da si Milani pobjegnuo, danas bi te Marko uhvatio. Reče to, pa zaljulja topuzinom pokraj sebe i pusti je. Onaj pogođen pade, ali ga ni zemlja ne dočeka živa.
Dopade Marko do njega, izvadi sablju, te mu odseče glavu. Metne je Šarcu u zobnicu, pa se pevajući uputi onoj putnoj mehani. A onaj ostade kopajući nogama kraj one vraške sprave. Zaboravih reći da je i nju Marko isekao sabljom, onom istom što su je kovala tri kovača sa tri pomagača svoja, te je za nedelju dana udesili oštricu da može seći kamen, drvo, gvožđe, jednom rečju svaku amajliju. Pred mehanom bilo puno seljaka, pa kad videše šta se učini i sagledaše srdita Marka, dreknuše od straha i prsnuše kud koji. Ostade sam mehandžija. Trese se od straha kao u najžešćoj groznici. Klecaju mu noge, razrogačio oči, prebledeo kao mrtvac. Oj, bogati neznani junače, čiji su ovo prebijeli dvori? Pita Marko. Neznani junak muca od straha i jedva objasni da je to putnička mehana i da je on glavom mehandžija. Marko se kaza ko je i otkud je i kako je došao da osveti Kosovo i da ubije sultana Turskog. Mehandžija samo shvati reč da ubijem sultana i još više ga strah obuzimaše što Marko dalje pričaše i zapitkivaše kuda je najpreči put do Kosova i kako će doći do sultana. Govori Marko, onaj dršće od straha i samo mu u pameti da ubije sultana. Najzad Marko oseti žeđ pa zapovedi. Mehandžija, donesi mi vina da junak žeđcu poutolim jer mi je grdno dojadila. Tu Marko odjaši Šarca, veza ga pred mehanu, a mehandžija uđe da donese vino. Vrati se otud noseći mu malu čašu od deci na poslužavniku. Tresu mu se ruke od straha, te pljuska vino iz one čaše i tako priđe Marku. Kada vide Marko onu malu čašu, bednu, ispljuskanu, pomisli da ona izbija s njim šalu. Rasrdi se jako i ošinu mehandžiju dlanom po obrazu. Udario ga je tako lako da mu je pomerio tri zdrava zuba. Odatle Marko opet pojaha Šarca pa pođe dalje. Međutim, oni seljaci što se razbegoše odjuriše pravo u srez policiji da jave za strahovito ubistvo. A Ćata otprati depešu novinama. Mehandžija privije na obraz hladne obloke, uzijaha konja pa pravo lekaru, te uzme uverenje za tešku povredu. Ode zatim advokatu, te ga ovaj detaljno ispita o svemu, uze pare i napiše krivičnu tužbu. Načelnik Sreski naredi odmah jednom pisaru da se sa nekoliko naoružanih žandarma pođe u poteru za Zlikovcem, a depešom pošalje raspis po celoj Srbiji. Marko i ne sanja šta mu se sprema i kako su već stigle dve, tri strašne tužbe snabdevene propisnom taksom i navodima paragrafa za ubistvo, za tešku povredu, za uvredu časti, pa onda je tu je već pretrpljeni bolovi, troškovi oko lečenja, toliko i toliko naknade za prekinuti rad u mehani, danguba, pisanje tužbe i takse. A već za prenošenje obespokojavajućih glasina o ubistvu sultanovu, javljeno je odmah ministarstvu šifrom. I otud dođe brz odgovor. Neka se ta skitnica odmah uhvati i najstrožije kazni po zakonu, a najrevnosnije neka se motri da se takvi slučajevi ne ponavljaju, jer to zahtevaju interesi naše zemlje, koje sad u prijateljskim odnosima s Turskom carevinom. Munjevitom brzinom raznese se glas nadaleko o strašnom čoveku sa čudnim ruhom i oružjem i još čudnim konjem. Marko se uputio drumom od one mehane. Šarac ide hodom, a Marko se naslonio rukama na oblučje, pa se čudi kako se sve to izmenilo. I ljudi, i okolina, i adeti, sve, sve. Bi mu teško što je ustajao iz groba. Nema njemu onih starih drugova, nema s kim da pije vino. Svet radi po okolnim njivama. Sunce pripeklo da mozak provri. Radnici se povili, rade i ćute. On stade kraj druma pa ih dovikne u nameri da pita za Kosovo. A radnici, kada ga ugledaju, dreknu od straha pa prsnu kud koji iz njive. Sretne se s nekim u putu, a onaj strukne i stane ko ukopan. Izbeči oči od straha. Obazre se levo, desno, pa ko smušen smukne preko jendeka ili vrzine. Što ga Marko više priziva da se vrati, onaj sve žešće beži. Naravno da svaki od poplašenih odjuri pravo u sresku kancelariju i tuži za pokušaj ubistva.
pred sreskom kućom zakrčio narod da se ne može proći. Vrište deca, kukaju žene, uzbunili se ljudi, pišu advokati tužbe, kucaju se depeše, tumaraju policajci i žandarmi po kasarnama, trube dreče na uzbunu, zvona crkve na zvone. Drže se po crkvama molepstvija da se ta beda otkloni od naroda. Prostruja glas kroz masu da se povampirio kraljević Marko, te se od te strahote poplaše i policajci, i žandarmi, pa i sami vojnici. Kuda ćeš se, brate, boriti sa Markom živim? A kamo li još kad je vampir? Jaše Marko lagano i čudi se čovek što Srbi beže od njega kada su ga toliko zvali i toliko mu pevali. Ne može da se načudi čudu. Najzad pomisli da još i ne znaju ko je on, pa kad doznadu, zamišlja zadovoljno kako će ga divno dočekati, kako će on iskupiti sve Srbe pa se krenuti na sultana. Idući tako, ugleda kraj truma divan hlad od velikog hrasta, pa sjaši sa šarca, veza ga, skide tuluminu i uze da pije vino. Pio tako i razmišljao, pa se junaku malo pridrema. I Marko se nasloni glavom bez ikakva uzglavlja i leže da boravi san. Taman ga sam poče hvatati, dok tek šarac, pripazivši neke ljude koji Marka opkoljavaju, poče nogom tući o zemlju. To beše sreski pisar sa 10 žandarma. Skoči Marko kao pomaman, prigrte ćurak izvrnuši ga naopako. Bio ga skinuo zbog vrućine. Uzješe šarca, uzeo jednu ruku sablju, u drugu topuzinu, a dizgin od šarca drži u zubima, pa tako učini juriš među žandarme. Ovi se prepanuše, a Marko, onako srdit iza sna, uze jednog po jednog darivati, koga sabljom, koga buzdovanom. Nije se ni triput okrenuo, a već svih 7 s dušom rastavi. Pisar kada vide šta bi, zaboravi na izviđa i paragrafe, već dade pleća pa stade da beži. Marko se naturi za njim i podviknu. Stani kujo, ne zna nadelio, da te Marko kucne topuzinom. To reče pa zaljulja topuzinu i pusti za neznanim delijom. Malo ga dohvati samo sapom od topuza i onaj pade kao sveća. Zveknuše prazne bakračlije. Marko dopade do njega, ali ga ne htede pogubiti, već mu ruke sveza naopako. Zatim ga obesi svom šarcu o unkaš i vrati se svojoj tulumini, pa kad uze piti, reče onom bedniku. Hodi kujo da pijemo vino. Onaj samo stenje od bola, previja se i praća onako obešen od unkašu, a to Marku dođe nešto za smeh, pa se uze smejati kako onaj sitno cvili. Kao mače, pomisli Marko, pa opet u smeh. Lepo se čovek uhvatio za trbuh od smeha, a sve mu suze na oči, krupne kao orasi. Uze ona i kroz plač moliti da ga pusti, a obećava da neće činiti krivični izviđaj. Marku se još više dade na smeh, pa lepo da pukne čovek i od silnog smeha nemade kad da govori desetercem, već pogreši te će reći prozom. Pa koji te vrag, jadniče, u Boga nagnamo? Ali ipak je Marko žalostiva srca. Ražali se čovek, pa taman da priđe da odreši onoga kada pogleda, a druga desetorica sa 11. poglavicom, svi isto onako odeveni kao i oni prvi, opet ga opkolili. Marko dopade do šarca, zbaci onog u travu, te se onaj nekako otkotrljan iz brdicom u jendek kraj druma i zaječa. A Marko uzjaha šarca pa onako isto učini juriš. Opet, dok se okrenu 2-3 puta, svih 10 žandarma sa dušom rastavi, a pisar opet stade bežati. Te Marko i njega stiže sapom od topuzine. Veza ga i obesi unkaš, pa onda ode da izvadi onog prvog iz jendeka. Onaj sav kaljav i mokar, pa se cedi voda sa njega. Marko ga jedva od silna smeha donese do šarca, pa i njega obesi s druge strane o unkaš. Oba se koprcaju i stenju, cvile nemoćno i pokušavaju da se spasu. A Marko sve više i više u smeh, te čak jednom uzviknu. E vala, samo zbog ovog smeha ne žalim što sam dolazio s onoga sveta. Ali gde je sreće? Tu uvek ima i nesreće, tako i sad.
Taman Marko zadovoljan da se vrati Tolumini, te kao veli da dokusuri onaj ostatak vina, dok se tek iz daljine čuše trube i doboši, sve bliže i bliže. Šarac počne uznemireno frktati na nos i streljati ušima. Pomoć, zacvileše ona dvojica. Sve bliže i bliže trube i doboši sve jasnije se čuju, tutnji zemlja pod teškim topovima, grunuše plotuni pušaka. Šarac izbeči oči i uze skakati kao pomaman. Zakreštaše ona dvojica i uzeše se praćati. Šarac sve uznemireniji. Marko se prilično zbuni od tog čuda, ali se prekrsti, naže legen s vinom, iskapi pa pođe Šarcu govoriti. Davor Šaro, Davor dobro moje, evo ima 300 leta, kako sam se s tobom sastanuo, još se nikad nisi poplašio. Bog će dati, te će dobro biti. Grunuše topovi, prezno i sam Marko, Šarac skoči kao da pobesne. Sletoše ona dvojica s njega i otkotrljaše se u jendek s kuknjavom. Marko se od sveg muke nasmeja i jedva uspe da uzjaši Šarca. Kada se izbliza, već čuše puške i topovi, stušti Šarac preko onog jendeka kao besan, pa jurnu preko njiva i useva, preko trnja i jaruga. Ne može Marko da ga zaustavi. Povio se po konju, zaklonio rukom lice da ga ne izgrabe trnje, spasao mu samur kalpak, odskače sablja od bedara, a Šarac gazi sve pod sobom, juri kao besomučan. Taman izađe na čistinu, a ka tamo vide da je opkoljen vojskom. Ječe trube, biju doboši, gruvaju puške, grme po okolnim visovima topovi. Pred njim vojska, za njim vojska, levo, desno, svuda. Šarac se prope pa jurnu pravo. Marko dokopa topuz i kidisa u gomilu, koja bivaše sve gušća oko njega. Teraše se sve više od 2 sata dok Šarac poče bacati krvavu penu. A i Marko se već umorio udarajući onom teškom topuzinom. Puške mu ne mogahu lako dojaditi, jer je na njemu oklop od gvožđa, ispod njega pancir košulja ispletena od čelika, a povrh toga 3 kata odela, pa tek ćurak od kurjaka. Ali koje puške, koji topovi, koja masa udaraca savladaše Marka. Oduzeše mu konja, oduzeše oružje, vezaše ga i straženo ga povedoše u srez na isleđenje. Pred njim 10 vojnika, za njim 10 i tako isto s obe strane po 10 s punim puškama i bajonetima na njima. Ruke mu vezane, naopako, pa udarene lisice, na noge metnuli teške okove od 6 oka. Kao glavna straža je bataljon vojnika napred. Puk gura pozadi, a za pukom gruva divizija, koju završuje divizija opkoljena generalštabom, a s druge strane otud i otud tutnje divizioni artiljerije po visovima. Sve to spremno kao u ratno doba. Šarca vode 12 vojnika, po 6 sa svake strane, a i njemu metnuli jake ćusteke i mrežu na usta da koga ne ujede. Marko se namrštio, u obrazima došao setan, neveseo, opustio brkove, te pali po ramenima. Svaki mu brk koliko jagnje od 1/2 godine, a brada do pojasa kao jagnje godišnjače. Usput kud ga sprovode penje se svetina po vrklijama, plotovima i drveću samo da bi ga videla. A on inače sve one oko sebe za čitavu glavu i više nadvisio. Dovedoše ga u sresku kuću. U svojoj kancelariji sedi sreski načelnik, mali žurav čovečić, upali grudi, tupa pogleda, kašljuca pri govoru, a ruke mu ko štapići. S leve i desne strane stola njegova po 6 pandura sa zapetim pištoljima. Izvedoše okovana Marka predanje. Kapetan se uplaši od okovana Marka, dršće kao u groznici, izbečio oči pa ne može da progovori. Jedva se pribra i kašljuca, poče promukli glasom pitati. Kako se zovete? Marko Kraljević, jeknu glasina i kapetan se strese i ispusti pero. Oni panduri stukoše nazad, a svetina zaglavi vrata. Molim vas, govorite tiše jer stojite pred vlašću. Ja nisam gluh. Kada ste rođeni? 1321. Odakle ste? Iz Prilepa, grada Bijeloga. Čime se zanimate? Marko se nađe u čudu kada ga ovo upita. Pitam, jeste li činovnik, trgovac ili radite zemlju? Nije meni ni babo orao,
pa je mene hljebom odhranio. Kakvim ste poslom došli onda? Kako, kakvim poslom? Pa zovete me iz dana u dan već 500 godina. Jednako me pevate u pesmama i kukate. Gde si Marko? Dođi Marko. Kuku Kosovo. Pa mi sve već u grobu dodijalo i zamolih Boga da me pusti da dođem ovamo. O, brate slatki, glupo si uradio. Ko je šta? Da to se samo tako peva. Na pesmu, da si bio pametan, ne bi ni polagao, niti bismo sada imali toliku nevolju i mi s tobom i ti sa nama. Da si zvanično pozivom pozvat, e, to je već drugo. A ovako nemaš olakšavajuće okolnosti. Ko je šta, kakva posla ti ovde možeš imati? Završi kapeta nervozno, a u sebi pomisli. Idi do vraga i ti i pesma. Izmotavaju se ljudi, te pevaju koješta, pa sad mene ovde hvata groznica. Oj, Davori, to Kosovo ravno, šta li si me dočekalo tužno poslje našeg čestitoga kneza da car Turski sad po tebi sudi? Govori Marko za svoj račun, a zatim se obrati načelniku Sreskom. Ja ću poći. Ako niko neće, hoću poći, makar doći neću, otići ću gradu Carigradu, pogubit ću cara od Stambola. Kapetan poskoči s mesta. Dosta, to je nova krivica. Vi nama time činite grdnu nesreću, jer sada je naša zemlja u prijateljskim odnosima sa Turskom carevinom. Marko zinu od čuda. Kada ču to, umalo ne pade u nesvest. U prijateljstvu s Turcima? Pa koga me vraga zivkaju? Misli u sebi i ne može da pribere od čuda. Nego molim vas, vi ste počinili silne krivice za koje ste optuženi. Prvo, 20. ovog meseca izvršili ste grozno ubistvo nad Petrom Tomićem, trgovcem koji se šetao na velosipedu. Ubistvo ste izvršili s predomišljajem, što svedoče navedeni u tužbi Milan Kostić, Sima Simić, Avram Srećković i drugi. Pokojnog Petra ste prema tačnom uviđaju i lekarskom pregledu ubili tupim, teškim oruđem, a zatim ste mrtvacu odsekli glavu. Hoćete li da vam pročitam tužbu? Napali ste istog dana na Marka Đorđevića Mehandžiju u nameri da ga po svojoj svirepoj prirodi ubijete, ali je on srećno umakao. Tome uvaženom građaninu, koji je bio i poslanik narodni, izbili ste 3 zdrava zuba. Prema lekarskom uverenju, to je teška povreda. On je podneo tužbu i traži da se kaznite po zakonu i da mu platite odštetu, dangubu i sve parnične troškove. Izvršili ste ubistvo nad 20 žandarma i teško ste ranili 2 sreska pisara. Pod 4. Ima preko 50 tužbi za pokušaj ubistva. Marko ne ume da progovori od čuda. Mi ćemo ovde stvari islediti, a dotle ćete biti u zatvoru ovde, pa ćemo stvar posle sprovesti sudu. Tada možete uzeti koga advokata da vas brani. Marko se seti pobratima Obilića, pa pomisli kako bi ga on tek branio. Dođe mu nešto teško, proli suze od očiju i jeknu. A moj pobro, Obilić Milošu, zar ne vidiš il ne haješ zame? U kakvom sam jade zapanuo, hoću Rusu izgubiti glavu, a na pravdi Boga istinitog. Vodite ga u zatvor, reče kapetan bojažljivo i promuklo se nakašlja. Stvar je naravno dalje išla svojim pravilnim tokom. Pošto policija učini uviđaje na licu mesta, detaljno isledi krivice, sprovede sva akta na dalji rad. Sud je određivao pretrese, pozivao svedoke, činio suočenja. Državni tužilac, razume se, tražio je da se Marko osudi na smrt. Markov advokat opet vatreno dokazuje da je Marko nevin i traži da se pusti u slobodu. Marka izvode na suđenje, saslušavaju, vraćaju ga opet natrag u zatvor. I on se nekako zbunio od čuda što se sve čini sa njime. Najgore mu beše što je morao piti vodu, a on na nju nije navikao. Sve bi on lako podneo, junak je, ali osjećaše da mu voda veoma škodi. Poče se sušiti i venuti. Ni onaj Marko, ni daj Bože, lepo dođe čovek kao biljka. Više haljine na njemu kao da nisu njegove, a kad ide, čisto se povodi. Često bi u očajanju jeknuo. Ah, Bože, ta ovo je gore od proklete azačke tamnice.
Naposledku sud donese presudu u kojoj, imajući u vidu zasluge Markove za srpstvo i mnoge olakšavajuće okolnosti, osudi Marka na smrt i da plati odštete i sve parnične troškove. Stvar ode apelaciji i ona smrtnu kaznu zameni večitom robijom, jer uze Markove krivice kao delo političke prirode, a kasacija nađe nepravilnosti i vrati akta sudu tražeći se još neki svedoci ispitaju i zakonu. Dve godine je tako trajala ta sudska procedura i na posledku kasacija označi preinačenu presudu kojom se Marko osuđuje na 10 godina robije u teškom okovu, a da plati sve krivične i sudske troškove, ali ne kao politički krivac, jer je dokazano da ne pripada ni jednoj političkoj partiji. Naravno da se za ovakvu presudu imalo na umu da je to veliki narodni junak Kraljević Marko i da je ovo suđenje jedinstven slučaj. Najzad, nije bila laka stvar. Našli su se u zabuni i najveći stručnjaci. Kako ćeš osuditi na smrt nekog koji je inače pre toliko vremena umro pa se nanovo pojavio s onog sveta? I tako Marko, na pravdi Boga, dopade tamnice. Kako se sudski i krivični troškovi nisu iz čega drugog imali naplatiti, te se javnom licitacijom odredi prodaja Markovog šarca, odela i oružja. Oružje i odelo odmah otkupi država na veresiju za muzej, a šarca kupi tramvajsko društvo za gotove pare. Marka ošišaju, obriju, okuju teške okove, obuku belo odelo i sprovedu u grad Beogradski. Tu je Marko mučio muke kakve nikada nije ni mislio da može podnositi. Ispočetka je vikao, ljutio se, pretio, ali se postepeno svikne i mirno preda sudbini. I razume se da bi ga za to vreme izdržavanja kazne naučili čemu i spremili za društvo u kome treba po izdržanoj osudi da dela kao koristan član. Počeše ga malo po malo privikavati korisnim poslovima. Nosio je vodu, zalivao bašte i plevio luk, a docnije poče učiti da pravi britvice, četke, kudelje i vazda stvari. A siromah šarac vuče tramvaj jutrom i večerom bez prestanka. I on oronuo. Zavodi se kad ide, a čim ga ustave zadrema i sanja, možda srećno doba kada je pio iz čabra rumeno vino, nosio u grivi zlatne pletenice, na kopitama srebrne potkovice, na prsima zlatna silambeta, a uzdu pozlaćenu, kada je na sebi nosio o ljutim bojevima i megdanima svog gospodara i pod njim stizao vile. Sada je omršao. Samo koža i kost. Broje mu se rebra, a kukove možeš torbe obesiti. Marku je najteže bilo kada se desi slučaj te ga sprovede nekuda na rad i vidi svoga šarca tako propala. Više ga je to bolelo nego svi njegovi jadi. Često bi kada vidi šarca tako bedna prolio suze i s uzdahom počeo. Davor Šaro, Davor dobro moje. Šarac se onda okrene i bolno zarže, ali u tom zazvoni kondukter i tramvaj krene dalje, a stražar učtivo opomene Marka da produži put, jer mu imponovaše snaga i rast Markov. Tako i ne dovrši rečenicu. Tako je siroma Marko mučio muke za rod svoj 10 godina, ne napuštajući ideje o osveti Kosova. Tramvajsko društvo je šarca škartiralo, te ga kupi neki baštovanđija da mu okreće dolap. Prođe i tih 10 godina muka, pustiše Marka. Imao je nešto ušteđena novca što je zaradio prodajući razne stvarčice koje je sam izrađivao. Prvo ode u mehanu, te zovnu dva berbera da ga izmiju i obriju, zatim naruči da mu se ispeče ovan od 9 godina i da mu se primakne dosta vina i rakije. Hteo je najpre da se tako dobrom hranom i piće malo ponačini i da se oporavi od tolikih muka. Posadi tako više od 15 dana dok malo oseti da se povratio, pa onda počne smišljati šta da preduzme. Mislio i najzad smislio jedno. Preruši se da ga niko ne može poznati i pođe da prvo potraži šarca. Da i njega izbavi nevolje pa da onda stane ići od Srbina do Srbina i da razabere koji su to što su ga toliko zvali. Da li su ovo Srblji što ga zatvoriše i kako će se najbolje osvetiti Kosovo. Čuje Marko da je njegov šarac kod nekog baštovanđije i da tamo okreće dolap, pa se uputi tamo gde mu rekoše da ga nađe.
otkupi ga jeftino, jer ga je onaj i sam hteo dati ciganima, pa ga odvede jednom seljaku i pogodi se s njim da ga hrani detelinom i da ga neguje, ne bi li se šarac povrnuo. Zaplakao Marko kada je video jadnog šarca kako čudno izgleda. Onaj seljak beše neki dobar čovek, te se smiluje i primi šarca na hranu, a Marko pođe dalje pešice. Naiđe idući tako na jednog siromašnog seljaka na njivi gde radi i nazove mu Boga. Marko sta s njim razgovarati o ovome, o onome, dok tek uz razgovor reče: kako bi bilo kada bi sad ustao Marko Kraljević pa da dođe k tebi? To već ne može da bude, veli seljak. Al baš kada bi došao, šta bi ti radio? Zao bih ga da mi pomogne da okopam ovaj kukuruz, naša li se seljak. Ali kada bi te on pozvao na Kosovo? More, ćuti, brete, slatki, kako te Kosovo snašlo? Nemam kad da odem u čaršiju da kupim soli i opanke deci. A vidiš, nema se s čim ni kupiti. Dobro, brate, ali znaš li ti da je na Kosovu propalo naše carstvo, pa treba Kosovo osvetiti? Propao sam i ja, moj brate, gore ne može biti. Vidiš da idem bos. A dok me stegne plaćanje poreza, neću znati ni kako mi je ime. A jadno ti mi Kosovo. Naiđe Marko na kuću jednog imućnog seljaka. Pomozi Bog, brate. Bog ti dobro dao, odgovori ovaj i gleda ga sumnjivo. A otkud si ti, brate? Izdaleka sam, pa bih rad da pođem ovuda da vidim kako žive ovdašnji ljudi. I ovo me Marko uz razgovor pomene kako bi bilo kada bi se Marko Kraljević opet pojavio i pozvao Srbe da osvete Kosovo. Slušao sam da se neki ludak pred 10 godina izdavao za Marka Kraljevića i učinio neka zločinstva i krađe, te ga osudili na robiju. Jest, slušao sam i ja to, nego što bi ti radio, se javi pravi Marko pa da te pozove na Kosovo. Dočekao bih ga, dao mu dosta vina da pije i ispratio ga lepo. A Kosovo? Kakvo Kosovo na ove oskudne godine? Košta to mnogo? Veliki je to trošak, moj brate. Ostavi Marko njega i pođe dalje. Po selu svud tako, neki se povili za motikom, pa samo prime Boga i ne govore dalje ništa. Ne mogu ljudi da dangube, treba okopati i svršiti poslove na vreme, ako se hoće da dobro urodi žito. I tako se Marku dosadi u selu, pa se reši da ode u Beograd, da tamo pokuša neće li moći šta da učini za Kosovo i obavestiti se otkuda onoliki silni pozivi iskreni od srca, a ovakav doček. Dođi u Beograd, kola, tramvaji, ljudi, sve to juri, žuri, ukršta se, susreće se. Činovnici žure u kancelariju, trgovci poslom trgovačkim, radnici za svojim radom. Sretne jednog uglednog, lepog obučenog gospodina. Priđe mu Marko i pozdravi se. On je malo zbunjen, stuče nazad, a i bi ga stid od Markova loša odela. Ja sam Marko Kraljević. Došao sam, mamo, da pomognem svojoj braći, reče Marko i ispriča sve. Kako je došao, zašto je došao, šta je sve bilo s njim i šta misli dalje raditi. Tako. Milo mi je što sam vas upoznao, gospodine Kraljeviću, baš mi je milo, kada mislite u prilep. Milo mi je, verujte, ali izvinite me, žurim u kancelariju. Servus, Marko, reče ona i ode žurno. Marko sretne drugog, trećeg, koga god sretne, tako sa mahom svrši razgovor sa onim. Žurim u kancelariju, servus, Marko. I tako Marko, razočaran, stade očajavati, ide ulicama, ćuti, namrštio se, brkovi mu pali na ramena, ne zaustavlja nikog, ne pita nikog ništa, a i koga će više pitati, koga god vidi, žuri u kancelariju. Kosovo baš niko i ne pominje. Naravno, kancelarija je preča od Kosova. Marko postade pored sve jačine svojih živaca nervozan na tu prokletu kancelariju koja po njegovu mišljenju tako s uspehom konkuriše Kosovu. Najzad mu poče postajati sve dosadnije i dosadnije sred te gomile ljudi koji kao da ništa ne rade, već samo žure u kancelariju. Seljaci se opet žale na nerodne godine i kmetove žure na njive, rade vazdan i nose pocepane opanke i dronjave čakšire. Izgubi Marko svaku nadu u svoj uspeh, te niti više koga šta pitaše, niti se s kim sastajaše.
Jedva je čekao da ga Bog opet pozove na onaj svet da se više ne muči, jer svaki Srbin bejaše zauzet prečom svojom brigom i poslom, a Marko se osjećaše savršeno izlišan. Jednog dana izađe Setan, neveseo, a i pusta blaga mu već beše ponestalo, te ni vina nije sučim imao piti. A krčmarica Jana je davno i davno u grobu, a ona bi mu još dala da pije vino veresijom. I tako ulicom oborene glave, a gotove mu suze udarile, kada se seti dobrog doba i drugova, a naročito lepe vatrene Janje i njenog hladnoga vina. Kada odjednom primeti pred jednom velikom mehanom mnogo sveta i čuje iznutra veliku graju. Šta je ovo ovde, upita jednog. Naravno, prozom, jer je i on od muke batalije u stihovima razgovarati. Ovo je patriotski zbor, reče mu onaj i promeri ga od glave do pete kao sumnjivu osobu i odmače se malo od njega. A šta se čini tamo, opet će Marko. Idi, brate, pa vidi, reče onaj ljutito i okrete leđa Marku. Marko uđe, umeša se u gomilu i sede u kraj na jednu stolicu da ne pada u oči njegov veliki rast. Ljudi dupke puno, a svi razdraženi vatrenim govorom i debatom, te Marka niko i nije primetio. Na počasnom mestu tribina i na njoj sto za predsjedništvo i jedan sto za sekretara. Cilj je zbora bio da se donese rezolucija kojom će se osuditi varvarsko ponašanje Arnauta na Kosovu, pa i u celoj staroj Srbiji i Makedoniji, i zulumi koje je Srbi trpe od njih na svom rođenom ognjištu. Kod ovih reči, kada je predsednik govorio objašnjavajući cilj zbora, Marko se preobrazi. Oči mu sinuše strašnim žarom, uzdrhta celo telo, pesnice se gotove za boj, počeše stezati, a zubi škrguću. Jedva jednom nađoh prave Srbe koje sam tražio. Ovi su mene zvali, pomisli Marko veseo i uživaše kako će ih obradovati kada im se javi. Vrteo se na stolici od nestrpljenja da se umalo nije sva izlomila, ali nehtede odmah čekao je najzgodniji trenutak. Ima reč Marko Marković, obrati se predsednik i lupio zvono. Svi se utišaše da čuju najboljeg govornika. Gospodo i drugovi, poče ovaj. Neprijatno je za nas, ali me same prilike, same osećanje nagoni da počnem svoj govor Jakšićevim stihovima. Mi Srbi, ne smo mi ljudi, ne smo. Tada smo Srbi, tada smo ljudi, tada smo braća, oh Bože moj. Ta zar bi tako savale plave gledali ledno u ognjen čas? Ta zar bi tako, oh braćo draga, ta zar bi tako prezreli nas? Nastade tajac. Niko ne diše. Tišinu samo za trenutak prekide škrgut Markovih zuba i škrgut one stolice na kojoj je sedeo, te ga mnogi okolo pogledaše sa gnevom i prezrenjem što kvari tu svetu patriotsku tišinu. Govornik produži. Jest, drugovi, strašan prekor velikog pesnika na ovo naše meko koleno. Izgleda zbilja kao da nismo ni Srbi ni ljudi. Mi mirno gledamo kako pada svakog dana po nekoliko srpskih žrtava od krvavog hanđara Arnautskog. Gledamo kako se pale srpske kuće u prestonici Dušanovoj, kako se beščaste srpske kćeri i narod trpi muke najveće tu, u krajevima gde beše stara srpska slava i gospodstvo. Da, braćo, iz tih krajeva, pa i iz Prilepa, postojbine našeg najvećeg junaka Kraljevića, čujte ropske uzdahe i zvuk lanaca koji je bedni potomak Markov još vuče, a Kosovo tužno još se i sad svakim danom zaliva srpskom krvlju. Još čeka osvetu, još žedni za krvlju neprijateljskom koju traži pravedna krv Lazareva i Obilićeva. I mi danas na tim tužnim razbojištem, na tim svetim grobljem naših div vitezova, na tim poprištem slave besmrtnog Obilića, možemo jeknuti uz onaj tužni jek gusala što ga narod poprati pesmom, u kojoj naš veliki junak Kraljević, kao predstavnik tuge narodne, proliva suze od očiju i govori. Davor, zdravo ti Kosovo ravno, što li si mi dočekalo tužno? Marku se od tih reči skotrljaše suze kao orasi,
ali se ne hte javljati. Čekao je šta će se dalje uraditi. A u duši mu dođe tako milo da je zaboravio i oprostio sve muke što ih dosad podnese. Bi za ovaj trenutak dao i svoju Rusu glavu sa ramena. Beše čak gotovo poći na Kosovo, pa ma opet dopao robije. Za srce ujedaju ove reči svakog Srbina, tu s Markom plače ceo narod naš. Al sem tih plemenitih suza velikog viteza našeg, treba nam još i Mišica Kraljevića i Obilića, produžuje sve vatrenije govornik. Marko krvav do očiju, strašna pogleda džipi i sa stegnutim pesnicama dignut više glave jurnu ka govorniku kao razjareni lav. Mnogi je obali i pogazi nogama, te nasta kuknjava. Predsednik i sekretar pokriše lice rukama i u strahu se zbiše pod sto. Oduševljeni Srbi pozaglavljivaše vrata sa strašnom očajnom drekom. Pomoć! Govornik prebledeo, klecaju mu noge, dršće kao u groznici. Pogled se ukočio, usne modre. Upinje se da proguta pljuvačku, te pruža vratom i požmuruje. Marko stiže do njega i zamlatara rukama više njegove glave i viknu strahovitim glasom. Evo Marka, ne bojte se, braćo! Govornika obliznoj, dođe u licu kao čivit, zanija se i pade kao sveća. Marko stuče natrag, zagleda se u onog onesvešćenog bednika, spusti ruke i s izrazom neobična čuđenja obazre se oko sebe. Sada se tek skameni od čuda kada vide kako su Srbi zaglavili vrata i prozore i viču očajno. Pomoć, policija, zlikovac! Marko se malaksa od čuda spusti na jednu stolicu i zaroni glavu među svoje kosmate krupne ruke. Sada mu beše najteže, jer posle tako silne nade u siguran uspeh i toliko oduševljenja nastade nagli obrt situacije. Dugo je Marko sedeo tako, u istom položaju, nemičući se kao kamenjen. Malo po malo poče se kuknjavo utišavati, te mesto one malopređašnje, strašne dreke nastade mrtva tišina, u kojoj se lepo moglo čuti dosta teškog disanja onog oneveselog govornika koji se počeo malo povraćati. Ta čudna, neočekivana tišina učini da predsednik zbora, potpredsednik i sekretari počeše bojažljivo, oprezno podizati malo po malo glavu. Gledaju prestravljeno jedan drugoga čudnim izrazom. Pitanja na licima. Šta je sve ovo ako ko Boga zna? Zatim počeše s većim čudom razgledati oko sebe. Sala gotovo ispražnjena. Samo sada s polja vire mnogo rodoljubive glave kroz otvorena vrata i prozore. U sali Marko, kao kamen, sedi na stolici, s laktovima na kolenima i glavom naslonjenom na ruke. Ne miče se, ne čuje se ni disanje. Oni se izgaženi odvukli po abuljke za ostalim napolje, a onesveseli govornik se povraća, gleda i on bojažljivo oko sebe, pita se, gleda u predsednika i sekretara, pa i oni njih, i oni njega, kao da sa čuđenjem u strahu pitaju jedno drugo. Šta bi ovo s nama? Jesmo li zaista ostali živi? S najvećim čuđenjem im se svima zaustavljaju pogledi na Marku, a posle opet između sebe izmenjuju poglede koji sa izrazima lica kao da pitaju i odgovaraju. Ko je ovo strašilo? Šta da se radi? Ne znam. I na Marka ova neočekivana tišina uticaše da podigne glavu. I na njegovom licu beše gotovo isti izraz čuđenja. Šta bi ovo odjednom? A ko Boga zna, braćo moja? Najzad Marko, nežno, meko koliko je on to mogao, oslovi onog govornika s pogledom punim milošte. Što ti bi, brate slatki, te pade? Udario si me pesnicom, reče ovaj prekorno i pipnu se rukom po temenu. Ta nisam te se ni dotakao tako mi višnjega Boga i svetog Jovana. Ti si lepo govorio i veliš da Srbima treba Markova desnica, a ja sam glavom Kraljević Marko, pa ti se... Samo javih, no ti se prepanuo. Svi se prisutni još gore zbuniše i počeše uzmicati od Marka. Marko sada popriča šta ga je nagnulo da umoli Boga da ga pusti da dođe među Srbe. I šta je sve s njima bilo i kakve je muke podneo i kako su mu oružje i odelo tuluminu oduzeli i kako je Šarac propao vukući tramvaje i okrećući dolap baštovanđijski. Sada se govornik malo povrnute reče. Ej, brate,
baš si ludo uradio. Dosadi mi vaša kuknjava i neprestano zivkanje. Preturah se u grobu, preturah se više od 5 vekova, pa baš se ne mogu više trpeti. Ama to pesme pevaju, brate slatki, to se samo tako peva. Ti ne znaš za poetiku. Lepo, molim te, peva se, ali tako ste i govorili, eto ti sada baš tako isto govoraše. Nemoj biti prostodušan, molim te, brate, nije to sve tako kao što se govori. To se tako govori da je stil lepši, kitnjastiji. Vidi se da ni retoriku ne znaš. Starinski si ti čovek, brate slatki, pa ne znaš mnoge stvari. Nauka je, dragi moj, daleko doterala. Govorim, razume se, ali ti treba da znaš da po pravilima retorike govornik treba da ima lep, kitnjast stil, da ume da oduševi slušaoce, da pomene i krv, i nož, i handžar, i ropske lance, i borbu. Sve je to samo lepote stila radi. I niko ne misli ozbiljno kao to ti da treba odmah zasukati rukave, pa dede, udri se istinski. Tako isto i u pesmi se baca fraza, ustani Marko i tako dalje, ali je to lepote radi, ne razumeš? Brate, glupo si uradio, vidi se da si prost čovek, staroga kova. Primaš još reči u bukvalnom značenju, a ne znaš da literalni stil nastaje tek pojavom tropa i figura. Pa šta ću sad? Niti me Bog poziva natrag, niti ovde mogu opstati. Zaista nezgodno, umeša se predsednik kao zabrinuto. Vrlo nezgodno, rekoše istim tonom i ostali. Šarac mi je kod jednog seljaka na ishrani, odela i oružja nemam, a ponestalo mi i blaga, reče Marko u očajanju. Vrlo nezgodno, ponovi svaki od prisutnih po jedan put. Kada biste imali dobre žirante, pa da nekako uzmete novca na menicu, reći će govornik. Marko ne razumede. Imate li dobrih prijatelja u mestu? Nemam ovde nikog do Boga, nemam ovde pobratima moga, pobratima Obilić Miloša, pobratima Toplice Milana, pobratima... Htede Marko još ređati, ali ga ovaj govornik prekide. Dosta bi bila dvojica, ne treba više. Okolina utiče na čoveka, pa i Marko morade u nekoliko podleći tom uticaju, te poče i on zajedno sa svojim vrlim potomcima šetkati, pljuckati i gurati se pred ministarskim vratima s molbom u ruci, čekajući da izađe pred ministra i da moli malo državne službice, koliko tek da se hrani hlebom, naravno belim. Razume se da to džonjanje pred vratima nije trajalo kratko vreme i posle nekoliko dana mu rekoše da molbu preda u arhivu da se zavede. Markova molba zadala je ministru velike muke. O, brate, šta da radim s ovim čovekom? Poštujemo ga, recimo, sve, sve. Ali nije trebalo da dolazi, nije čovek za ovo vreme. Najposle mu da, imajući u vidu njegov veliki glas i ranije zasluge za praktikanta u jednom zabačenom srezu u unutrašnjosti. Sada Marko jedva izmoli da mu povrate oružje i dadu ministarstvu jednu celu plate, te ode da iskupi šarca. Šarac, pored dobre hrane, ipak nije ni izdaleka izgledao kao pre. Oronuo mnogo. Ali i Marko je bio lakši bar 30 oka. I tako Marko obuče odelo, pripasa oružje, opremi šarca, napuni tuluminu vinom, obesi je o unkaš, uzjaše šarca, prekrsti se i pođe na dužnost drumom kuda mu rekoše. Mnogi su ga savjetovali da ide železnicom, ali on ne htede ni za živu glavu. Kud god Marko skita, sve pita za taj srez i kazuje ime srezskog načelnika. Posle dan i po hoda stiže, uđe u avliju srezske kancelarije, odjaha, priveza šarca za jedan dud, skine tuluminu i sede pod oružjem da u hladu pije vino. Panduri, praktikanti, pisari izviruju kroz prozore s čuđenjem, a svet daleko obilazi junaka. Dolazi kapetan kome je javljeno da Marko dolazi u njegov srez. Pomoz Bog, reče. Bog pomogao, neznani junače, odgovori Marko. Čim se on dokopa oružja, konja i vina, zaboravi sve muke i odmah se poče po starinski ponašati i govoriti stihom. Jel si ti novi praktikant? Marko se kaza, a zatim kapetan reče. E pa ne možeš ti biti u kancelariji s tim tulumom i oružjem. Ovakav je adetus Srbalja.
Preg oružja, mrko piju vino pod oružjem i sanak borave. Kapetan mu stade objašnjavati da mora skinuti oružje ako misli ostati u službi i primati platu. Vide Marko da mu nema druge, jer šta će čovek mora živeti, a blaga mu ponestalo, ali se dosetite zapita. Ima li neka služba gde se nosi oružje da bih ja mogao u njoj biti? Ima pandurska služba. Šta radi pandur? Pa prati činovnike na put s oružjem, ako bi ih ko napao da ih brani, pazi na red, pazi da ko ne nanese kome štetu i takve stvari, reče kapetan. E tako, to je lepa služba, oduševi se Marko. I tako Marko postade pandur. Ovo je opet uticaj okoline, uticaj vrlih potomaka sa vrelom krvlju i oduševljenjem da posluže svojoj otadžbini. Ali Marko ni u ovoj službi ne mogaše biti tako prilagođen i valjan ni izbliza kakav bi mogao biti i najgori njegov potomak, a kamoli drugi bolji. Idući sa kapetanom po srezu vide Marko mnogu nevolju, a kada mu se učini jednog dana da ni njegov kapetan ne radi baš pravo, udari ga dlanom te mu izbije tri zuba. Zbog toga Marka uhvate posle dugog bojnog okršaja i sprovedu ludnicu na pregled. Taj udar Marko ne mogaše podneti i presvisne, potpuno razočaran i namučen. Kada izađe pred Boga, a Bog se smeje, sve se tresu nebesa. Osveti li Marko Kosovo? Pita kroz smeh. Namučih se, a jadno mi Kosovo, nisam ga ni video. Biše me, apsiše me, pandurisah i najzad me sprovedoše među lude, žali se Marko. Znao sam ja da nećeš bolje proći, veli Gospod blago. Hvala ti Bože, te me oprosti muka, a više ni sam neću verovati kukanju mojih potomaka i plaču za Kosovom. A ako im treba pandura, bar za tu službu imaju dosta na izbor, sve boljeg od boljeg. Bože mi oprosti, ali mi se čini da i nisu moji potomci, iako mene pevaju, nego da su potomci onog našeg Sulje Ciganina. Njega sam ja i hteo poslati da me nisi ti onako molio da ideš. A znao sam da im ti ne trebaš, veli Gospod. I Sulja bi danas među Srbima bio najgori pandur. Svi su ga u tome pretekli, veli Marko i zaplaka se. Bog uzdahnu teško i sleže ramenima.